Sugrađani i posetioci smotre imaće priliku da do sredine avgusta u galeriji Aleksandar Alek Đonović pogledaju izložbu U lavirintu, jednog od najistaknutijih domaćih savremenih vajara Rajka Popivode. Reč je o postavci radova nastalih između 2001. i 2021. godine, čiji su glavni motivi lavirint i kavez, a koji imaju posebnu simboliku, kaže autor, laureat brojnih nagrada i učesnik mnogih međunarodnih simpozijuma skulpture. Lavirint je, eto, da kažem, neka tema koja mene interesuje već odavno, s obzirom da su vremena u kojima živimo, možda su i sva druga vremena i uvek, od uvek bila slična, uvek su ove postavljale neke rebuse pred kojima smo, ali ove, čini mi se da su ova vremena u kojima smo mi danas i živimo jedan već period, poprilično izazovna u tom smislu, i lavirint je mene tu podstakao da postavljam ta pitanja kuda idemo, šta radimo, kako ćemo izaći, da li tu postoje neki izlazi i prolazi u neke bolje svetove ili u neke bolje budućnosti. Tako, eto, to je osnova nekog mog istraživanja, s tim što je lavirint inače i veoma interesantan vizuelno, me to uvek nekako i podsticalo i izazivalo da se time bavim. Da li ste vi taj izlaz, kako kažete, pronašli u umetnosti? Pa, može se reći da je svakako za mene umetnost nešto gde se ja nalazim sebe, i tu je nekako i izlaz kad čovjek pronađe sebe. Ne znam da li sam se baš do kraja našao, to je malo teže, ali traženje i dalje traje. U svakom slučaju, umetnost je nešto što me ovako ispunjava. Kavez je opet još jedna tema kojom sam se bavio i bavim se. Kavez je, pa to je taj neki prostor u kome smo zatvoreni, nažalost, uopšte u današnjem svetu, a tendencija je uvek da vas nekako sve zatvore, pa da vas zatvore u kavez, da bi mogli bolje da s vama manipulišu ili već da rade što im je namera. Oni neki, ne znam ja više koji, ali to je neka tema, tako da kavez sam prepoznao kao jedan. Naravno, postoji i taj neki mentalni kavez koji smo skloni svi sami da ga formiramo i da se sami zatvorimo i bez toga da nas neko posebno tamo smešta. U svakom slučaju, to mi je bila zanimljiva tema i hteo sam da govorim o tom kako i odatle i treba se spasti tog kaveza. Smotra Mermer i zvuci u Aranđelovcu doživjela je 58. sezonu. Iz vašeg ugla, kakav je značaj ovakvih kulturnih manifestacija? Smotra Mermer i zvuci je jedna izvanredna manifestacija koja ima jedan, što bih rekao bih, svetski karakter, apsolutno. Mislim da je ovo izvanredno i ta zbirka koja je ovdje stvorena, i ovo što su formirali galeriju i koja sad već radi nekoliko godina, i uopšte ovo je jedna velika blistava tačka na prostoru Srbije koju treba negovati i što više, da kažem, ulagati da ona još blistavija bude i da ceo ovaj prostor dobije svoje mesto i svoj značaj koji u stvari mu pripada. Izložba Rajka Popivode krasiće galeriju u parku po izboru galerije B2 iz Beograda, koja je u ulozi ovogodišnjeg selektora izložbenih postavki smotre Mermer i zvuci.